Samo koliko ima baterije da mi se neće. Kraje neće njera. A i uzeo sam velik zalogaj za početak. Trebao sam krenu s nekim malim. Ja odmah... Neka. Najbolje odmah u vatru. Iće to sve. Ma ide to, ja sam ti rekao, to će biti bomba. Ti ako si rekao, ja vjerujem u to. Bomba. 45 minuta, vozač na pauzi, priče iz kabina, druga vas poziva, putu smo stalno, a ovdje je dom, sa volanom legende u eterlom. Bosanske ceste, usponi krivine, svaka priča ima znoje, suze i brzine. Kosti zvani ljudi, od karike do šlepe, druga spaja, ništa nas ne meče. 45 minuta, priča iz asfalta, od magle do kiše, od jutra do mraka. Druga spaja, heroj iz puta, slušaj stvarni život, 45 minuta. Dobar dan poštovani gledalci i evo nas kao što smo obećali u prvoj sezoni, prvoj epizodi Trukasta 45 minuta sa Sejkonijem. Emisiju u kojoj ćemo pričati o svemu što ima doticaja s kamionima. Ja sam vaš domaćin Sejkoni, a današnji gost je čovjek koji veoma svi dobro poznajete. On je prije svega ljudina, zatim profesionalac i youtuber, a to je naš Kiko Driver. Pozdrav. Samo Miške, samo pozitiva, pozdrav Buraz, dobar, kako si ti, šta ima? Dobro je, kako si putovo? Odlično, vala, brate moj, prvo hoću da se zahvalim na pozivu. Drago mi je što ja sam počašćen da budem prvi gost u Trukcastu. Da. I želim da pozdravim svu tvoju publiku, naravno da pozdravim svoju publiku da dođu, da se pridruže i da zaprate kanal i da idemo samo jako i sve da ti kažem. Hvala ti Kiko, hvala ti što se odazvao na ovu prvu emisiju. Stvarno ispoštovo si maksimalno. Tu smo da pomognemo jedni drugi i sve da ti kažem, brate moj. I isto također svi koji budu gledali Trukcast, zapratite Kiko Driver na YouTube, veoma dobar kontakt za početnike posebno. Kiko, brate, šta te motivisalo pa si krenuo u vozačke vode? Kako si odlučio da postaneš vozač kamiona? Ni slutio nisam, Buraz, pravo da ti kažem. Dok sam bio momak sa 18 godina, majka rahmetli mi je govorila hoćeš da položiš C kategoriju ili ćeš da položiš B kategoriju da dobiješ auto. Ja u tom periodu, brate moj, nisam ni razmišljao da ću biti ja neki vozač kamiona ili šta ja znam. Ja sam rekao, šta će mi, rekao kamion, ba daj ti meni, rekao B kategoriju i auto, da imam svoje auto, razumiješ? I tako je to i bilo, brate moj. Međutim, život je čudan. Moj otac inače profesionalni vozač kamiona, čitav život je bio na kamionu, zadnjih možda 10 godina svog života je proveo na taksiju u Sarajevu, kasnije onda poslije rata vamo tamo šta, taksi nije htio da se vraća na taksi, otišao u penziju i onda je opet počeo voziti kamion, ali tu je bio loko vožnja, baš ovo ovako slično kod ti što radiš, ali onda igrom slučaja imao sam druga i sad mi je drug, naravno, Adis Baždarević, veliki pozdrav za njega, on me ovo sve gurno. On je sad trenutno u Njemačkoj živi, on je prije imao firmu svoju. I on mi govori, hajde Kiko polaži. Ja sam kod njeg radio na taksiju, imao on taksi svoj divlji, naravno u Sarajevu, radio sam tu i on meni govori, ajde pusti taksi, kakav taksi, hajmo mi na kamione, ovo ono i tako ja položim za kamion, brate moj, i evo gdje sam tu. Hvala od nas za to kojeg si spomenuo, zato što je napravio tu, sad imamo da gledamo i da vidimo svaki dan na YouTube, prije svega kolegu odličnog, a zatim YouTubera i sve ostalo. Hvala. Pošto znamo da si porodičan čovjek, kako uskladiš posao i privatni život? Ili imaš neki recept za nas kolege ostali? Nemam neki specifičan recept, supruga je kod mene jako, kako da kažem, razumna žena, svjesna je kakav posao ja radim, u stvari zajedno smo se odlučili na taj korak. Kad je sve došlo do tog svega, hoćemo, ali kako ćemo, sjeli smo, pričali, vidjeli, jednostavno uvidjeli da je to ono najbolje za nas. Jer u tom periodu mi nismo nešto ni imali para, pravo da ti kažem, krpili kraj s krajem, vadili se, radili, koji svak što radi za male pare, neki 700-800 maraka plata, od tog se živilo i onda zna kad se otvori prilika da možeš zaraditi, na primjer, 1.500-2.000 maraka, što da ne. Ali kad sam počinio ja da radim ovaj posao, evo, hajde mi to da kažem. Hvala, evo, odmah ću spomenuti Mehmeda Zaklara,
čovjeka koji drži firmu napravio bih, koji mi je dao to, koji mi je gurnuo ovaj posao, Da. preko mog druga Beždarevića. Ušao sam u te vode, radio sam za nikakve pare, brate moj, prvi pola godine, dok nisam naučio posao. Kad sam naučio, onda je počelo da se plaća i da se zarađuje. Pa dobro, realno, svi smo mi na početku. Svaki početak je težak. Radili smo za dž. Samo da se, a posebno u to vrijeme kad je bilo teško naći posao. To je baš, tad je baš bilo specifično naći posao i ući u neku firmu, ali evo, hvala Bogu, do duše i sad je, brate moj. I sad je za početnike malo glibavo, ali opet može se naći bolje nego prije. Pa dobro, kod nas situacija je drugačija, ovdje, na primjer, i početnici mogu bilo koju firmu koja ima kamion, svaka traži. I primit će ga odmah. Pa ne znam, ovdje znam za Sarajevo Ovo veća sredina. Za Sarajevo malo teže, ali ne kažem, znam da ima firmi koje hoće da pomognu početnicima, ali sad ne može svak onaj koji je, na primjer, iz Tuzlije da dođe u Sarajevo ili onaj što je iz Doboja dođe u Sarajevo da radi, mislim, može se. Evo ja sad radim iz Sarajeva za Šipovo, ali Bože moj, šta je? Šta je tu je? Šta je tu? Ide se s kamionom kući. Elhamdulillah. Da se ide autom, onda je bilo malo teže. Ali, dobro je. Pošto znamo da si vjernik, kako to uskladiš sa ovim poslom? I kamioni, i ture, Evropa? Pa trudim se, buraz moj. Pravo da ti kažem, trudim se da klanjam na vrijeme, pošto klanjam inače 5 vakata namaza. Nekad se klanja na vrijeme, nekad se ne klanja, nekad se spaja namaz, nekad ne spajam, razumiješ, pošto u islamu je dozvoljeno spajanje namaza, kad si putnik, ja nekad, kad imam vremena, stanem pa klanjam namaz za namazom, kad nemam vremena, onda klanjam ili na početku podnevskog vremena, spojim ono podne ikindiju, ili na kraju ikindijskog vremena spojim oba 2 rekata, neka klanjam po 2 rekata, 2, neka klanjam 4. Uglavnom trudim se da ne luftam, da bi ne prolaze namaze puno. A uglavnom, kad se hoće i može se. Pa kad se hoće, može se. To je najbitnije, da se hoće. Uvijek držim, naravno, čistu kabinu. Kod mene, kao što većina zna, moji pratlaca, da mi je svaki kamion bio čist, pa tako i ovaj. I onda nema problema. Pa to je naša druga kuća. Pa to je, u stvari to je kuća, tu jedeš, spava. I više nego kod kuće. Da ima WC, da izvineš i nužno bi radi, ali hvala Bogu pa nisu to napravili i ne treba da bude u kabini WC. Ja sam u Sloveniji radio i jedne godine sam izračunao 48 dana sam bio za godinu kod kući. Da. Samo 48 od 365 mogući. I zato ovo je više kuća nego... Pa više kuća nego posao, eto, faktički je tako, ali to slabo ko može da razumije od ovih ljudi koji nemaju doticaj s kamionom. Zato će ova emisija dobro doći, da približimo naš vozački život ostaloj publici. I ja mislim da će biti pun pogodak emisije. Nadam se ja. Pa s tobom ne može biti promašena. Idemo. Da li imaš neke rituale prije svake vožnje? Neki proces svoj koji ti ga se držiš i koji, baš da je tvoj originalan, da ne slijediš neke tamo. Ja, inače, brate moj, slabo koga i gledam i pratim, pravo da ti kažem, ponekad neko pogledam, ali moj početak svakog radnog dana je, brate moj, ustajanje ujutru, uzmanje abdesta, ako je vrijeme za sabah namaz, klanja se sabah namaz i idemo dalje s bismiletom i to je to. Nema šta. S Božjom pomoći i određenjem. To je to, tako je. Dobar si govornik. Vidi se da si taj strah i tremu od kamera. Nema to, kako ti. A vidi, je li bilo na početku? Aj dobro, to ćete pitali, onako pitali. Pa još bilo na početku, pa nemaš ti, moj prvi video snimak, brate, ja sam Ješarević, razumiješ, pa uzmi samo prvi snimak, pogledaj, vidjet ćeš. Ja sam inače živa osoba, hiperaktiva. Da. I dok se ja oslobodim, to će biti show. Ja sam ti što bio stidan, ja sam inače stidan, razumiješ, nek sam se ovo nešto oslobodio, vada s godinama to dođe, tako, znam. A iskustvo je. Ma ja, brate, nema, pa prije me nisi mogao natjerati, pregovorim. Ništa, idemo dalje. Reci nam, Kiko, si nekad radio van Bosne. I ako jesi, kakvo je tvoje mišljenje, koja je razlika biti vozač vani i biti vozač u Bosni? Radio sam, kao što znaju ovi moji što me prate, radio sam za jednu hrvatsku firmu, mislim, radio sam za 2 hrvatske firme, faktički. Radio sam za MS Express
2 godine i par mjeseci, ne znam sad tačno koliko. Pa iskustva su ogromna i bolje rati za stranca nego za našeg ovdje. Mislim, u tom periodu kad sam ja radio. To je bilo prije 3 godine, kad je bilo, ne znam, ja sad ne sjećam se više. Kad sam počinio gore da radim, eto 2 godine su prošle, godina dana sad, pa ima možda 4 godine kako sam ja otišao gore vani. Svi mi idemo naravno radi para, brate moj. I ovdje da su bile kod nas pare, najviše sam ja otišao radi granica. Da, to je najveći problem. Gužve su bile kod nas uvijek, onda kad god dođe ti uvoz robe, 24 sata minimalno rasarnjenje, ti došao kući, ne možeš da odeš kući, razumiješ? Onda dođeš, istovariš, na primjer, u Mostaru, kaže čekaj da nađem nešto, šta ću bolan čekat, razumiješ? To je mene sve potaklo da odem gore, rekao da se gore zatvoriti mjesec dana, 40 dana u kabinu, ali bar znam zašto ću raditi, zašto ću biti odsutan od kuće. Ja sam ovdje u Klanu radio, u Klan Prijevoz. Čuo se vjerojatno na tu firmu. I tako subotom prijetežno dolazimo u firmu, ode gazda na tovari. U subotu kad mi dođemo idemo kući. U subotu on natovari, ti u nedjelju ujutro kamion u 10 gas. A ja pa nemaš ni odmora, nemaš ništa, brate moj. Usnio da sam bio kod kuće, brate. I tako sam ja odlučio ići u Sloveniju. I men se to dešavalo isto, buraz moj, isto. A i bolje pare su gore, realno. Bolje pare, jesu. I bolji uslovi. Do duše, vidi, sad, ja i ovdje zarađujem dobre pare u ovoj firmi, da ne kažem koja je cifra, ali je cifra evropska, aj rećemo tako. Idem kući s kamionom i onda mi tako ne pada puno što nekad zaglavim na granici, ali pravo da ti kažem, više se ne guram. Sad kad dođem, vidim da je gužva, idem odmah u terminal, spavam, sutra ustajem rano kad nema nikog, prođem granicu i... A da, to sve dolazi s iskustvom. Pa da. Dobro, i to smo riješili. Idemo Boga mi si dobar govornik. Idemo 16, mislio sam da neće biti dovoljno za emisiju, a bit će više nego dovoljno. Ma bit će, bolan što ne. A reci nam, Kiko, da li se nekad dešla situacija na turi da se izgubiš ili ne možeš naći neku firmu? Bilo takvih situacija? Pa desi se, naravno, ne može uvijek navigacija. Vidi, na početku ti si slijep. Ti pomno slušaš navigaciju jer ne znaš ništa. Pogotovo ti si otišao u Njemačku, u Belgiju, nebitno gdje. Francuska je specifična. Navigacija ne može da radi u Francuskoj, mislim, nema adresa dovoljno. Ali nismo tad znali mi da se mogu izvući koordinate. Ja kad sam počinio da radim, nije bilo interneta, brate moj, nije bilo Google mape. I onda, gdje šta, daj ulicu pored, nije bilo Vibera, nego sve porukama. A onda direktoru poruku tipkaš, znaš, ono prije bilo 2-3 puta, dok istipkaš poruku, prođe 10 minuta. I ja sam vozač od toga vremena, kad nije bilo mobitela. Sve znaš, razumiješ, i onda se desi situacija da ti dođeš, nema firme, pa gdje je firma, pa kako ćeš to, ali eto, opet se snađe, nekog pitaš, snađe se uglavnom, ali naravno dešavalo se, desi se i dan danas, brate moj. Meni se desilo, izvini, ništa, samo. Meni se desilo u Engleskoj kad sam počinio raditi. Tad su bile Tomove prve navigacije, one su bile ko 5 maraka. I kod njih gore nije bilo adresa, nego dobiješ postkod. Pa znam kako je, išao sam u Englesku, znam kako je. Ali je bilo u navigaciju moguće 3 maksimalno prva ona znaka u njih. I ako jedan od njih pogriješi slučajno, ode na kraj. Ja sam promašio 700 km. Boga me, nisam napravio takve greške, brate moj, ali znam ljude koji su pravili takve greške. Eto, ja sam je napravio u startu. Žaba, ja kažem, i sad se desi. Evo ja sad, brate moj, to vozim koliko vozim. Sad došao ispred firme da parkira, razval čovjek, keran i ogradica radi. To se najmanje nada što očekuješ. To ti je, jarane. A možda je greška što se previše opustimo. Pa, ja sam to i pričao u svojim klipama. Koliko god da znaš da voziš, nikad se ne možeš opustiti 100%. Mene nervira, brate, ja se izvinjavam kolegama, ali me nervira, brate moj, kad ljudi voze zavaljane dole, dignu nogu. Ali imaš se šta Kiko izvinjava, realno. Razumiješ, digne nogu gore i ono opušten. Realno pričaš. Znam ja sve, kamion ima distancije, sve ja to znam, ali buraz nekad taj distancije može poluti.
Ne vjerujem ja, imam ja sve to, Razumiješ? ne vjerujem. Zato ti kažem, nije to problem, ti se malo zavališ, pa malo voziš ležerno, ali nemoj, brate, nogu dizati. Nemaš ti vremena, Nema, da, spusti nogu, pricisti kočicu, već je kasno. poginu, brate moj, razumiješ? To me samo nervira kod vozača, ovo ostalo, bože moj, ali svak vozi kako on hoće, razumiješ? Ne mogu ja ucati, znači u vožnju, niti neko može ucati na moj, naravno možeš mi savjetovati nešto, ja tebi, ti meni, i to je to. Normalno, da. Ne znam, reci kako se snalaziš u nekim nepredviđenim situacijama na putu, na primjer pukne ti guma, akumulatori prazni i te situacije neke. Pa bura, spukne guma, šta ćeš moraš mijenjati? Mijenjati, nemaš tu Nemaš šta se... Kad imaš rezervnu gumu, evo baš sam ja, kad sam, bio sam u, pa ja u MS Expressu mi je pukla guma, on inače, bio sam na Untereru firmi, oni nemaju rezervnih guma na šlepi. Kao meni direktor, ja imam od kamiona, kaže stavi od kamiona. Stavi od, mislim, ovo, znaš, ajde reko probat ću, znaš, ja sam tu sklonio se s autoputa, policija došla, pitala je li sve u redu, treba što, ne treba ništa, oni odoše. Ja sam to pokušavao, ma nisam mogao da zamijenim gumu. Znači ima i ti Na situacija. kraju je došla asistencija od Unterera i zamijenila me gumu. Ja evo 18 godina vozim. Nikad još nisam imao problema s gumama. Ti si dobar bura, ja sam se guma namijenio, ne znam nija broj koliko. Nikad. Nedavno sad, brate moj, 2 puta sam mijenio gumu. Još nisam to snimao na svom kanalu. Popeo se na brod, iz broda silazim, kao pišće, što je, rekao, bura, kao puklat guma, kako će, rekao, pođi guma nova, ba. Nove gume, ba, sve. Ja tamo, jarane, kad zabilo se nešto, na brodu sam pokupio nešto, brate moj, siđem s broda, puknute gume, zamijenili, ja i kolega sreća bio tu, pomogao. Nisam ja, brate moj, 80 km. Draufno mi guma opet, jer. I opet, jarane, uzmem je sreća, pa sam uzeo od kolege jednu gumu i sreća imao tu svoj, eto. Pa vidi, imao sam ja situacije, nije da mi nisu pucale gume, Da. ali sam imao sreći, pukne mi u firmi. Pa ja. Pukne mi 100 metara od vulkanizera, pukne mi ja, za mnom ide Pa još da, 4 da. kolege i tu nama s pjesmom zamijeniti. to je Nisam dobro, imao da. nikad problema Da, da. oko Ja jesam, mijenjanja, ali brate. pucale jesu. Ja jesam imao, brate. Znaš što mi je najgore? Najgore mi je kad ne mogu da skinem rezervni točan, brate. To mi je najgore. Ti sve pripremiš vamo, a neš rezervi, skinuti ne može. Pogotovo onaj što se ono diže. Gore, Da, nešto. dizelca. To su preteže mege imaju, brate. Ja, Neće ono zahrđala, nešto, ono, ne možeš otpušti šarafe, neš odvrnuti. To mi je najgore. Ovo vamo sve pripremiš, odvrneš se, ali ovo vamo, drugo. malo je zeznuto, vidio sam i to kad kolegama pukne pa previše legne, ne može podbaciti dizelcu. Da, i meni se to desilo u Francuskoj, prednja mi je pukla, ali sreća pa sam osjetio da će pući. Vidim nešto nije u redu, brate moj. Slučajno otvorim prozor, čujem nešto kucka. I ja s 90 na 60, samo što sam na 60, ona jarane već draufnula. Čuva Bog kiku svog. Hvala Bogu, dobro sam prošao, ali sam bio, brate moj, Alhamdulillah. 3 dana kod Francuza, gore nisu me htjeli pustiti, zatvorili mu Užicu, na kraju sam pobjegao Užici, brate. To znaju ljudi, pričao sam na svom kanalu. To. A tako već kad si to spomenuo, možda je bilo dobro pitanje da nam nešto kažeš, što se naučio neku lekciju na teži način. Joj, brate moj, O, moraš baš da imat ti je. para, uza se non stop, jara. To je najbitnije. Hljeba, vode, para. Nekako je po meni najbitnije hrana. Pa hrana, voda i pare. Pa- Ja evo sad, evo ovo mi je, znači, 3 dana sam bio, brate moj, evo odmah se nadovezujem, brate. 3 dana sam bio, odmah su moji iz firme uplatili to. 350 eura, ja sam imao 150 eura, nisu oni htjeli za 150 eura, nego znaš, Evropa, jarane, ima svoje te principe i oni hoće toliko para i moji su platili, evo, to oni mail šalju da su poslali pare, ne daju Francuz da ide dok ne legnu pare na račun. I 3 dana, i na kraju sam pobjegao, 3. dan sam pobjegao, brate moj. Pitao gazdu, mogu smijem ja pobjeći ovdje? Pa kaže, ako može, bježi. I tako je bilo, sačekam kraj radne smjene, brate moj, kad su oni izašli, ona zadnji auto, kad ja gaz, brate moj. I tamo su ona kapi, ovako sam je možda 200 metara od kapi. Tamo su ona počela, zato ja tamo kad sam letio, brate, kad sam zakočio ispred nje, ona su ono, znaš, automatski odmah otvori. I ja gas. Onda koji gledaju tvoje klipove zna već tu. Pa da, brate moj, to je, znači, to ti kaže, možda treba imati minimalno 500 eura u džepu.
Da. Do duše nose se sad i kartice, ovo, ono Ima. prije nije bilo ti Imaju ti brze kartica, ono, transakcije. sad imaju brze transakcije, sve pa hajde manje više, ali eto opet, kad imaš ti pare sa sobom, A vidi, drugačije. mene nekako iskustvo više naučilo da bitnija hrana od para. Jer imao sam situaciju da imam para, nemam gdje kupiti. Pa ja sam spomenuo, rekao sam ti, hrana, voda i pare. Da. To troje, ne možeš biti bez vode i hrane, ne. Ne, da. Nikad ne znaš kad će snijeg pasti, kad će nešto pući na kamionu, gdje ćeš pući. Ti možeš biti u šume negdje bez nema signala. Ti moraš preživjeti bolan dan, minimalno 2. Dok neko te ne vidi, dok te neko ne naiđe. Jer imaš ti zavlačenje. Evo, Pa ima u pogotovo- Italiji. Drveće, ono ali cvijeće kad imaš, se evo tovari. kolega kod mene ide Švedsku. On ga ide na kraj Švedske, ide na finsku granicu. Kad tu nema žive duše, brate moj. Razumije, ti moraš tu biti rane spreman Da. na sve. Ja sam u Italiji ostao gladan, vikend čitao. Tovari u cvijeće, drveće, ono, znaš kako Da. po Italiji dole. I navigacija u šumu i tam došli ljudi, ne rade, moram čekati ponedjeljak, nisam imao hrane. Au, katastrofa. Da bar prometna cesta, išao sam pješe hodao, tražio šta da nađe, neku cestu, zaustavit ću nekog da mi... Jeo sam sir trapist i imao sam možda 2 jabuke, preživio sam, ali od tad sam uvijek imao, uvijek hljeb u šteku. A moraš imati. Suh hljeb, umočit ću ga u baru i naješću se. To je. Hljeba mora biti uvijek. Jer. Da. Ti nam, Kiko, reci koliko onako realno provodiš vremena za volanom? Pa ja radim pretežno u ovoj sad firmi. Radim od ponedjeljka do petka. Od ponedjeljka do petka. Nekad Da. ja krećem nedeljom pa se vraćam četvrtak, petak, nekad i subota. Sad sve zavisi od ture, ali mislim da će sad ovo što je naš ovaj posao, da će to malo biti bolje, pa da ćemo se uspjeti vraćati u ti 5 dana, da ćemo biti od nedelje do četvrtka i to je to. A dobro, realno, to nije puno za špediciju. Pa nije puno, i bit će brze ture, gore, dole i tamo. I koliko ljudi provode po kabinama, pričali smo o tome već. Ja znam ljudi, boga mi, evo, spomenuo sam ti kad smo sjedili za ručkom, evo da se zahvalim, hvala na doručku, haj nećemo reći ručku, Namalo. hvala na doručku, na gostoprimstvu, šta sam ti htio reći, spomenuo sam ti čovjeka, znam čovjeka, 1.5 godinu bio u kamionu, to je, za moj pojam, to je jarane moje, ja Meni ne bilo znam, previše 8. pa ti si bio 8 mjeseci, razumiješ, ja znam ljude koji su i po 5, po 6, po 7, po 3 mjeseca. Iskreno da ti budem, ja sam najviše bio 51 dan, poludio sam. I to ne mojom voljom, nego voljom drugih ljudi. Ali taka je situacija u firmi bila, gdje ti mijenjaš s kolegom kamion, on neće da dođe na smjenu i onda ti ga začera momački, onda sam ja više rekao, neću više, sad više ni ja, neću vjerojatno nikako MS. i to je to. Još je to. Jer imam ja dosta drugova koji su radili, imali Da. te situacije po Ma MS-u. ne, ja sam rekao, i njima sam rekao, ovo sam sad uradio, mene ne interesuje, hoće li kolega doći na smjenu, neće doći na smjenu. Ja sam se dogovorio 30 dana da radim, 30 dana ja hoću kući. To mene ne interesira. I tako je bilo kasnije. Već pol sata imamo, čovječe. A nismo pola pitanja. Ide, gaz, Ide, bolan, i bit pa će. A vidi, bolje da imam više. Pa normalno, moraš ti nešto izbaciti, nešto ostaviti. Možeš sve ostaviti što se mene tiče. Pa, vidi. Emisija zove 45 minuta, ne mora biti 45, može biti sat. Pa dobro. Može biti pola sata. Mora biti, pa ja. To se ja neću ograničiti s tim. Kaj je najduža tura koju si vozio? Najduža. Kraj svijeta. Ja ne znam koja je najduža buraz moj. Išao sam Sarajevo, Kajseri, dole Turska. Išao sam za Duti Šped u duplu posadu sa Adisom, jednim iz Mostara. Išli smo, tu su moji početci bili, išli smo za Moskvu, za Rusiju. I šta ja znam, išao sam, mogu reći da mi je najduža tura Švedska, Štokholm, Barcelona, buraz moj. Tu ima 2000 i nešto kilometara. Možda mi je to najduža tura koju sam ja vozio u Starline Solutionu kad sam bio. To je isto hrvatska firma. Moja je najduža ključ iz Bosne, Lic, Engleska. 2100 i koji kilometar. I u cugu. Ja. Ali tad kad se vozilo s trakama i do Slovenije, bacaj drugu, idemo dalje. Ma ja, kad se moglo raditi, ja. htio, da, kad nisi bio... Do duše, da sam bio s trukom samo. Da. Iz Bosne vozio sam truk za Englesku, tako da nisam očekivao će me kontrola bez prikolci iskidati. Da. I samo traka u cugu 30,
39 sati, ali sam tad imao 21 godinu. Sad ne mogu. Ja sam, brate moj, 2000, sad te možda lažem, 15. 2015. ljeto. Sarajevo Antwerpen, ali sam zaspao u Nimbergu 3 sata. Dobro. I to na karticu. Kako? Kako? Pitaj me. Ništa, samo na jednu. Na jednu? Samo na jednu. I To nije se to zove samo danas. jedna tura, nego je to bilo više tura. Tako. I to je jedan razlog što sam ja otišao da radim u Evropi. I to je jedan od razloga bio. Što nisam htio na 2 kartice više, i magnete i zezancije. Mada toga ima i dan danas. Kako nema? Uvijek će toga biti. Da. Dok je šofera i kamiona, toga će biti. To ko hoće da radi, nek radi, razumiješ? Ja sam sad zalažem, brate, da se ne radi. Imaš 100%. svoje vrijeme, ne do Bog nečeg, brate, ne do Bog, ne moraš ti napraviti. Udar će tebe neko, udar ćeš dijete, ode u zatvor, brate moj. Zašto? Da bi nekom ispunio. Evo sad je jedan naš u zatvoru. Radi A, gluposti. razumiješ, Ovako. zato kažem, I kome vozi skočio u trbu svoje, sebi. samo sebi skočiš trbu, pa boli gazdu briga, prvo da ti ja kažem. Mi smo potrošna roba. Buraz moj, Samo broj. ti ode, on će tebi dati jednu platu, 2 mrćima, koga šiša. 100%. Pa koga šiša, šta imam ja sa njim? Niko nas ne drži što nas voli. Nego što Ma, trebaju nas. Pa normalno. A i mi smo tu radi para. Pa vidi, ovaj posao je došao na stepen, koliko god gazda treba tebe, trebaš i ti njemu. Ja. I nema 100%. tu. Znači, Pa ne on može može, jedno bez drugog. on ne može bez tebe. A ne možeš ni ti, na primjer, bez njega. Mislim, možeš, ali treba ti sad, na primjer, evo sad čovjek da kupi sebi kamion, brate, moj treba dobri para, brate. Treba para, treba. A daj, E sad, ko hoće, ko hoće u to da ide, može, ali iskreno da budem, meni lakše da se skira neko drugi nego ja. 100%. Tako da nije. Kako državaš koncentraciju dok voziš? Kad se spava, ili imaš tu neku caku, neku fintu, da se razbudiš? Nemam cake nikakve, bura. Znači, kad mi se spava, ja sam desno na parkingu. Inače, gledam da tražim firme gdje se ne vozi mrak, jer ne želim da ga vozim. Mogu nekad, krenem i ja u 2, krenem i ja u 3. Ali kad mi se spava, brate moj, prije, izađem iz kamiona pa malo potrči. 5 puta gore dole, znaš. Da. I nabijem ono, znaš, adrenalinu, znaš, krv počne raditi i ne spavam se neki možda 40 minuta. I onda opet. Prije sam ono, dok se vozilo, pa ono, Austrija se bježala, sakri dozvolu, ovo ono, pa Austriju sam pretežno gazio mrak. Ove reklame neće biti dok se ne plati. Normalno, brate, A ja, samo sakriješ ništa ovako, džabe, ja ono, radim. Sve će ja to cenzurisati u editu. Ja nekako otkrio sam špice bundevne. Ja? Jedino one mi održe i koncentraciju. Da ni se ne znam koliko spava, kad ja njih jedem, Ja, koncentracija tu. Ništa, Red Nisam Bull, probao trčanje, vrištanje, guranje glave kroz prozor polja, ništa ne pomaže. Samo špice i gurao spavanje. sam glavu kroz prozor. Jesi brate špricom moj, kad zovim za staklo? I dero, nisam se dero, jel? Dero sam se, ono, na, gurneš glavu, pa malo te vete, pa onda, jako se drekneš, ono, ali ništa ne pomaže, Pojačaš muziku, pjevaš, džaba. Najbolji recept je, buraz moj, Leć. prvi parking, gled spavaj. Jest. Pola sata. Ali leć spavat. Samo da skinješ onaj mrak s očiju. Drugi se čovjek. Za volanom, viđao sam kolege, za volanom spava. Valjda ga strah leć, neće se moći probuditi. Ma ja. Ali ja za volanom par put nešto hoću zaspat, čekam nešto i zaspim. I meni ti 10 minuta umori me više nego 10 sati vožnje. Da, znam, brate, znam. Dobro, to smo sve prošli. Ide ovo dobro za sad. Jesi nekad vozio neki neobičajen teret? Nešto ne svakidašnji. Pa vozio sam nekakve, brate moj, željezne elemente. Kalpe, hajde Da. ti kažem, to su kalpijara. I to je ono izliveno u kocku i poredano je sad na šlepi 1, 2, 3, 4, 5 i ovako možda pa 1-2 metra uzrak gore je to bilo. To mi je nekako bilo, znaš, specifično, niti to
malo sam ja stavio jedan španer, ba to je smiješno, brate moj, razumiješ, to su šuplje kocke, razumiješ, to malo da se pomakne, to će sve spasti. To jedino mi je onako ostalo upečatljivo i dobro se sjećam tog tereta, vozio sam ko baja buras, moj što se kaže. Ovo smo već rešili, vožnja dan i noć, već si u prihodnoj priči ispričao da voliš po dani voz, po noći spavat. Samo parking. Najbolji. Kad bi snimao neki film po svom životu biografski, kako bi se zvao film? Nisam nikad razmišljao o tim stvarima, brate moj. Dajem ti priliku da razmisliš. Kad te neko sljedeći put pita da znaš. Brate, moj život je jedan je buran bio jedan. Tako da ne znam, mislim ovaj sadašnji život što živim, volio bi da onaj prošli nisam živio nikako, brate moj. Razumiješ? Jer prošli život mi je bio katastrofa. Pa, Ja sam odrastao, brate, na Alpašinom polju. U Sarajevu Alpašino polje je poznato. Znamo svi. Po čemu? Po kriminalu, po budalama. Ja sam bio jedan od tih budala, razumiješ, brate moj? Nije to da se to, mislim, to nisam nikad ne pričao na svom YouTube kanalu, niti želim da pričam o tom životu, razumiješ, brate, to je nešto što je iza mene i želim da se fokusiram na ovaj sadašnji život koji živim i sad opet se ponavljam, da mogu birati, ne bi nikad izabrao onaj život, izabrao bi ovaj život uvijek. Pa dobro, možda nije ni loše što sad to spomenuo, da bi drugi znali da postoji šansa da se može čovjek popraviti. Pa svakako. I treba se čovjek odmaći. Nisam ja sad bio, da odmah se razjasnim, nisam bio neki kriminalac, ali sam bio malo lud. Dobro, nešto sa Lipašinom. Malo lud sam bio, razumiješ? To je jedino što je mene koštalo života, brate moj. I ja sam svoj život okusio na malo teži način. Mladost, ludost. Mladost, ludost i nerazmišljanje. I nemati nekog ko će te usmjeriti. Ja sam rano ostao bez oca, sa svojih 16 godina, majka ostala sama, ali ja sam čitav život, bez obzira što je otac bio tu, ja sam tjerao svoje, brate, išao sam svojim putem. Gdje te društvo vodilo, tu si ti išao, nisam se nikad drogirao, brate, nisam nikad alkohol, aman zaman, ja sam pio nekad, ali nisam sad se opio, ja sam bio ovisnik ili ono, ali eto, sad ti opet kažem, iskusio sam svoj život na teži način i ne bi nikom preporučio da ide u tom smjeru. Sklonite se od bude. I svom djetetu sad kaže, biraj društvo, ti ne dozvoli da društvo tebe bira. Tako je, 100%. Sve sam mu rekao s tim. Znači, biraj ti društvo, nemoj dozvoliti tebi društvo bira. 100%. To je to. Ispravno. Jel imaš neke neostvarene želje? Ne sad neke želje letiti u svemir, to je želja, to auto, želja ići na neko putovanje, onako. Pa nemam, brate moj, gdje god sebi sad, evo, hvala Bogu, s ovim poslom, s ovim parama, mogu otići gdje hoću. Mogu skupiti pare, mogu otići gdje hoću, međutim sad neostvarena želja, pošto imam 2 sina, gledam da kupim neku kuću, brate moj, ali za kuću treba dobro para. Sad nisam u toj situaciji, brate moj, da mogu skupiti brzo te pare, ali to mi te računamo da mi je to želja da ostavim djeci, brate moj, krov nad glavom. Da, pa tamo kod vas je vjerojatno kuće skupe. Pa nisu kuće toliko skupe koliko su skupi stanovi, brate, stanovi su malo skupi, znam, brate. Kuća može se naći, kuća do 300.000 fina solidno. Pa nije to neka para, brate. Pa brate, kod nas uvijek kuće po 40.000, 30.000. To kod nas može zaboraviti. I to kuće dvospratni. Evo. Samo unesi namještaj, živi. Ništa, sad ću ja preseliti vam. Mogu. Tu s kuće džaba. Pa, kod nas nema. Kod nas ti, brate, moj dolom zemlje je balans 100.000 maraka. Vidi, realno, ja sam 7 km od grada. To je me 5 minuta autom. Pa da. A tu su 34.000 maraka. Kod nas je, brate, kod nas je katastrofa što se tiče toga, brate. Doduše nisam nija u Sarajevu više. I ja sam, 80 km od Sarajeva, ja sam Vogošća. Ali skupo je, brate. Realno. Gdje se vidiš za 5 godina? Ne znam, smijem li otkriti, Jaran? Pa, slaži nam. Nemoj nam laga. Pa ne znam, brate, iskreno ne znam. Razmišljao sam da polažem za autobus, buraz moj,
hoću malo da probam autobus, najvjerovatnije će to biti tako da ću probat. Ne kažem da ću ostati 2, 3, 4, 5 godina, hoću da vidim, da probam, da vidim kako je to, a iskreno kontam položim taj autobus, brate moj, i pošto se sad gradi, brate moj, žičara, nije žičara, izvini, nego kako se zove, za trolejbus Sarajevo Vogošća, iskreno iz tog razloga ću položiti više za autobus da bi mogao voziti trolejbus u Sarajevu. Mogu bi voziti to. Mislim, ima autobus gdje je raja. Ne znam. Zato ti kažem, hoću da probam, brate. Hoću da vidim, znam da ne bi. Znaš što, hoću da probam i radi sebe, hoću da probam i radi ljudi koji me prati. Da. Pa neku porade, oni znaju vamo šta se radi, kako se radi. To bi bilo dobro za kontent. Sve sam, iz tog razloga hoću da malo probam, da promijenim, pa godinu dana, 2, nebitno, možda neću ni par mjeseci raditi, razumiješ? Možda neću ni par mjeseci, jer u autobusu imaš noćne vožnje, ima sve, a ja mrak, ne volim vidjeti jarane, znači volim ga vidjeti kad sam u kući. Ja sam 10, 11, ja sam u krevetu, brate moj. Ja nikad ne sjedim, ne bre, ja volim zaspati jarane, ustati ujutru, ustanem u 5 sati, ja sam ti ranolec. Ja ne volim spavati. Rano i legnem, brate. Ja ne volim spavati, realno malo spavam. Pa ne spavam. Ali dovoljno mi. Ne spavam nije, pa ja spavam pretežno 4-5 sati, brate. To ne dovoljno. Ne spavam nije puno. Odem ja da legnem, ali su sa ženom malo u krevetu, nasamo kad nema djece, pa priča ona, dotaknemo se neke tema, razumiješ, pa prođe opet vrijeme, brate. Jasno. Znaš, a da ne pričam o drugim stvarima. Sad malo ispričaj, kako si došao na tu ideju da povežeš taj svoj vozački život i YouTube, da snimaš klipove i prezentiraš narodu šta je to vozač kamiona? Iskreno da ti budem, Buraz, ja sam YouTube napravio kako bi, jer ima to moj prvi video, kako bi kritikovu stvari u Bosni i Hercegovini. Prvi moj video je kritika kružnog toka, prvi kružnog toka u Vogošći, onaj gore kad su napravili ono šta su napravili, ne znam, ni ja, ali tu mi je prvi klip, ali tad sam ja tek počeo da snimam sa YouTube-om, da nije to nešto, ali Bože moj. I onda kasnije, shvatio sam da nemam vremena, zato jer sam radio posao koji radi, špedicija, naravno, radio sam. Umjesto kad dođem kući da budem sa porodicom, ja moram ići da tražim šta ću snimati, gdje ću snimati, onda sam odlučio, znam kako je meni bilo kad sam ja počeo da radim ovaj posao, nisam ni ja ništa znao, ne znam ni dan danas sve, nije tačno, nikad nisam rekao da znam sve, ono što znam gledam da prenesem na drugi. I onda sad ponavljam, znam kako je meni bilo kad sam ja počeo, i onda što neko ne snimiti, šta je CMR, šta je ovo, šta se razduži ovdje, šta se razduži ovdje, kako se vozi kamion, koja tipka za ovo, koja tipka za ono, danas sutra kad neko sjede, ima percepciju 30-40% zna nešto o kamionu. Nije ko ja kad sam sjeo, komulac, nije mi instruktor rekao da moram zrak. Razumiješ? To su banalne stvari koje moraš naučiti za vrijeme polaganja. Ništa se ne nauči, nažalost. Prvi put kad sam sjeo voziti u firmi, prvi moj radni dan u firmi, da vozim kamion, nisam znao u koji sad trebam gledat da nabijem zrak. To, da, razumijem, pa to ja što kažem. Evo, tamo došli smo do ovog pitanja. Jesi ti imao tremu pred kamerama na početku, kad sam sebe snimaš? Je bilo treme? Pa naravno da jesam, kao što sam ti rekao, kad smo razgovarali, može se svako vratiti na moj prvi video, klip gdje ja sjedim u autu svome, ja sam Amerija Šarević, nisam znao šta da pričam i kako da pričam. Taj malo ja problem sad imam. Pa dobro, sve će to nadoći u razvoju. Ako Bog da. Opet sam ja tu da te malo motiviše. A vidi, možda je i bolje što si ti tu, jer iz te želje da se pokažem što bolje, radim nekako dobro. Možda da neko nasuprot mene manji, možda bilo svejedno, previše bi se opustio, ne bilo to. A da, može biti, ne znam. Ovako, iće to sve. Pa ide to, ja sam rekao, to će biti bomba. Ti ako si rekao, ja vjerujem u to. Bomba!
Iskusan si u tome, znaš kako Bomba, ide. jer to nema, ja sam ti rekao, to nema ovdje kod nas da se to snima, da to neko snima i mislim da je to pun pogodak. Nadam se. Koji video ti je do sad najdraži koji si snimio? Onako da ti je po nečemu poseban. A ima videa, ne znam im broja, vjerujem, ja mislim da ima preko 800 video klipova. Kod mene na kanalu za 4 godine snimanja. Sad će pune 4 godine, ulazim u 5. godinu. Ja ne znam, brate, koji je bio jedan izdvojio video. Svi su mi videi, neko imam dobri video klipova. Najgledaniji su i što najviše imaju pregleda je tuča video. Mislim, nije bilo tuče, naravno, ali bilo je prepucavanja. Kad mi ovaj izletio dole, kad se zamal nisam prevrnuo sa kamionom, šta je engleska mi je dobra, buraz moje. Engleska mi je dobra, kad me tamo svrnula policija na nekakav put, brate, vede saobraćaj nesreća, bi na tom glavnom putu, prošao sam kroz nekakve ulice, ali toliko su ljudi kulturni, buraz moj. Nema ih kulturnijih. Ja u svom životu nisam, niti ko svira, niti ko se buni, niti ko gleda. Ko nije vozio kroz Englesku, ne zna šta je kultura saobraćaja. Ne znam šta je kultura saobraćaja, to je tačno, to sam se ja uvjerio. 5 godina sam ja gore radio. Buraz moj, stvarno, ma nisi ni dao žmigavac svom kući. Neće da se gura, I ovako kad izlaziš negdje na cestu, odmah i s jedne i s druge strane, prva auta koja idu staju i blicaju da izađeš. Da, engleska mi je nekako specifična po tom pitanju, možda bi englesku izdvojio par klipova ti gore što sam snimao. Ali si primijetio u Engleskoj kad, na primjer, pripišava ti se i staneš na zaustavnu. Ja. Jer se kad desilo. Dok staneš 5 minuta, aj ne treba 5 minuta, 3 minute. 2-3 auta su već stala da pitaju jel mogu šta pomoći. Da, nisam tu u Evropi nema. Nisam do duše stao, nisam to primijetio, ali to, vjerujem da je to. Ja sam staju i stvarno 2-3 auta uvijek je stalo. Jer oni računaju ne mora, znači ako si ti stao u zaustavnu da si u kvaru, možda ti je pozlilo, možda umiriš. Da. I oni tako, ne, to je Evropa je katastrofa. Evropa može crkat na traci za obilazak. Da, ništa. To je druga priča. Katastrofa. A da nam reci, koliko vremena ti treba da snimiš jedan klip i obradiš sve i da bude za objaviti? Ne treba meni puno vremena. Ja inače svoje klipove snimam spontano, buraz moj, ne pripremam se nikad za klip, nego jednostavno ovako kad mi naiđe potaknut nekom situacijom, evo sad sam u Zagrebu imao situaciju da čovjek hoće da se uključi, a ja mu ne dam, malo sam ja bezobrazan bio, jer i on bezobrazan, znaš, hoće da se uključi, gura se do kraja, nije žmigavac izbacio i ja mu nisam dao da se uključi. Bijeli polo. Jest gledao klip. To sam snimio, brate moj, znači dotaknuo tom situacijom, nije mi kamera uspjela zabilježiti ovaj dole situaciju, dole ispod možda 300 metara od tog događaja gdje je kolega udario u pola crnog. Znači ovaj valjda htio da mu se uključi, kolega nije vidio i opalio ga, nije ga malo, ali ga je nasukao samo na sebi. Vjerovatno mu se tu podvugu, čovjek ide svojom trakom, žena se htjela uključiti, udar. I potaknu tim situacijama i žmigavac isto, brate moj, eto. Ja to na brzinu vidim par stvari i onda samo kažem. Uvijek spreman. Uvijek spreman, brate moj, šta ću, mislim, nije da sam ja nešto pametan, buraz moj, nego logički kad razmišljaš čovjek, moraš razmišljati u saobraćajima, ne mora to samo na brzinu sve se raditi, mora se malo uključiti mozak. Već kad spomenuo to kod Zagreba, tu situaciju sa žmigavcima i bezobrazlukom tim vozača, isprimijetio da sve što ideš dalje od Engleske prema Bosni, sve je manja kultura saobraćaja. Pa to svakako, burazno, pa Italijani su gori od nas. Italijani će voziti. Albanci. Jesi bio Alban? Buraz moj, to je Turska. Buraz moj, to su zemlje jarane, eto Italija je Evropska unija. Buraz, bolan, gore moraš 10 roči otvoriti. A mi smo mila majka. Sve po ni kružnim tokovima. Mi smo mila majka. S malim autima, kako se zove, na njihov Fićo, Fiat. Ma da, mi smo za njih bolan jarana Evropa, vjerujem. I po čistoći. Ja, i prljava. Isto Francuska je prljava. Pariz, gore autopute, katastrofa. Pošto snimaš YouTube klipove, vjerovatno se uvijek nađe neki hejter koji će nešto loše komentarisati. Kako se nosiš s tim?
Pa buraz moj, oni tu dođu, ali brzo i odu, pravo da ti kažem, jer vide da se ja ne primam na to, pošto ja nisam balavac, pod Da. broj jedan, da se ja primam na nečije komentare. Mislim, nekad me neko ono, i dotakne me malo neki komentar, pa napravim ja video na taj komentar. Kažem u video što ima da kažem, ali sad da me možeš ono, baš sroza, da se ja sekiram, ne možeš, buraz moj, znači ja sam prošao sito rešeto od života, tako da ja Pa realno, što se tiče toga, ako se misliš baviti ovim poslom, Pa to jest da. snimanjem klipova za YouTube, nemoj ni snimat ako ti to ako smeta. će ti smetati, Nemoj nemoj ni- snimati, jer toga će uvijek biti. Ali- Pričali smo o tome da, Da. naši ljudi, sve će ti oprostiti osim uspjeha. Da, to svakako. Ali imam ja i situacija, brate moj, jer sam ja to najavio da ću ja odsad buraz moj, ono, znaš, ukinut komentar, izbrisat komentar, blokirat ću te na kraj krajeva, što i radim, razumiješ? Ako vidim da si dosadan, pustim te ja 1, 2, 3 komentara, vidim da ideš na blog, buraz moj, doviđenja, prijatno. A susrećeš li fanove na putu? Imam, Ima fanove, brate relativno. moj. Evo sad ćemo ići, Čitavoj Evropi. evo sad ćemo ovdje svrati u Lukavac, brate, kod brata Jasmina Ibrića, veliki pozdrav za njeg. Sad ću Također. svrati da popijem sa njim kafu i onda ko ću, mislim, imam ja tu potvrdu Da. još koliko hoćeš ljudi, ali nemam vremena za sve. Evo, sa Da, njim ću Jarmin se je htio vidjeti. doći, ali nije mogao. Da, nažalost, Nije mogao zbog posla da. i Armin iz Gradačca. iz Gradarca, da, A, trebao mi je donijeti Marko, ja, šolje koje sam trebao dijeliti Aha. gostima, i, nema veze, ba, hajde. a poslat ću Marko ti je poslati. brat, išao sam i kod njeg, nedavno sam bio u Gradačcu. Baš, Sinoć sam ga zvao, vratio se iz Turske i ispričao da je malo zauzet, rekao samo mi reci gdje treba doći, ja ću doći po ti šolje. Izgleda da je zaspao, da je bio a premoren i nema veze. tako da je brat ostalo moj, tu. ništa, opušteno. Kakvo mišljenje imaš o teretnjacima, ba, na Facebook stranici? Au, teretnjaci.ba, Moramo se njih dotaći, to ti je priča posebna, buraz moj. bez njih ne možemo To ti je emisiju priča progurati. posebna, ja sam tu nekad, kad su oni tek počinjali, ja nisam bio ni poznat, ništa, ali sam gledao da ih proguram i tad i naručivao sam dosta stvari, jedne prilike sam naručio za cijelu firmu, komplet, meni čini da je bilo 10 tablica, brate moj, s imenom, za svakog vozača. Pa smo eto tu, Jasmin, Jasko, brat je drug, dobar, i nema šta reći, teretnjaci su tu uvijek za pomoć, za sve. I dobar truck show bio, Yes, izgrmili su. odlično, realno. odlično. Jesi bio ti na tu? Jesam. Pa kako te nisam vidio? Kako se nismo vidjeli ba? Pa tamo sam bio na kraju i bila ekipa iz Slovenije, tako, nismo ni bili tamo u Da. Norvegiji. Pa ja bio vamo, ja Muron, ja sam... Vidio sam tebe kad On si je ovaj došao. rekao što ovdje, rekao ja sam došao ovdje, rekao da budem viđen. Ali vidio sam tebe i odmah do tebe dolaze A ja fanovi, vozači, hajde rekao malo njega popusti, Bila pa je ludnica, brate moj. i onda bila i je kiša ludnica. ona poče i... Kad je kiša počeo, ja sam otišao, brate moj. Ja sam otišao kući, ja došao s puta, brate moj. Da. Puta i pravo na truck show. Ja sam tebe pratio na mobitelu dok si u putu bio jer si držao live. Ja, pa na live palio. Ovdje sam ga negdje palio, ne znam, nije, ja sam ga palio i pustio. Evo, pošto smo već, ja mislim da smo dotakli se svega onog interesantnog, već smo na kraju emisije, imaš neku poruku za mlade koji žele postati vozači? Za mlade koji žele postati vozači, nemojte slušati nikog, nek samo slušajte sebi. Šalim se, naravno, slušajte iskusne vozače. Mislim, ima ljudi koji hoće da daju savjet, brate moj, ali ima i oni, brate, što im je sve zazancija i šprtancija. A ovaj posao nije nimalo zazancija i šprtancija. Mora se pristupiti njemu maksimalno posvećeno i maksimalno da daš sve od sebe da ne bi došlo do nekog belaja, ne do Bog, ko što vidimo, brate, malo, Svaki neko dan. se prevrnuo, neko se zabio, distanca uvijek, distanca od drugog kamiona, distanca od malog auta, pogotovo tu da vam ne pričam. Jer on može Mobiteli zakočiti, su vi ne najviše možete krivi. zakočiti mobitel. Realno. Mobitel nemojte koristiti za vrijeme vožnje, nije problem. I ja ga koristim, pročita se poruka. Ja Ali gledam neophodno. pretežno da snimim glasovnu poruku i volim kad se meni snimaju glasovne poruke, onda ne diram telefon i samo Da, to, da. razumiješ? Ali eto, poruka vidi. za mlade vozače, čuvajte sebe jer drugi vas neće čuvati. Ovo vam je dobro rekao. To je to. Žednio sam. Zali grlo malo,
Riješili smo i tu. Evo, ovo ćemo na kraju, zadnji. Imaš neku poruku za svoje fanove i svoje gledalce? Samo miške, samo pozitiva, aj moja dobra. I sve jasno. Sve jasno. Ti si već stvorio svoj zaštitni znak. Jes, brate moj. Hvala ti, Kiko moj. Hvala tebi, brate, što si me odazvao. zovno, što sam bio prvi gost, opet Čast kažem, i meni je čast i zadovoljstvo. I evo što da kažem, pozdrav za sve tvoje ljude opet. Nadam se da su uživali i da će uživati u narednim klipovima. Ako Bog da. Tebi želim svu sreću s kanalom. Hvala. Šta treba, tu sam i eto, Svoji smo. svoji smo. Hvala, svaka čast. Hvala te, brate moj. To je bilo to, poštovani gledalci, u ovoj emisiji. Neće se ništa specijalno odjavljivati, osim što ću vam reći da zapratite YouTube kanal Kiko Driver, da zapratite kanal Truckcast, da biste bili u toku s videima. Vidimo se. Ćao. Dobro, čao, pozdrav. 45 minuta, vozač na pauzi, priče iz kabina, druga vas poziva, putu smo stalno, a ovdje je dom, sa volanom legende, u eteru lom. Bosanske ceste, usponi i krivine, svaka priča ima zove suze i brzine, ko si zvani ljudi, od karike do šlepe, druga